Ova godina počela je naglim porastom broja obolelih u petom talasu epidemije, što sa sobom nosi i povećanu potrošnju lekova. Za sada su apoteke i apotekarske ustanove Pirot dobro snabdevene trenutno aktuelnim antibioticima, vitaminima i probioticima koji se koriste u lečenju COVID pacijenata, a i svim ostalim medikamentima koje građani koriste kao redovnu terapiju, kaže za televiziju Pirot Slađana Zlatković, direktorka apotekarske ustanove Pirot. Za sada apoteke su snabdevene neophodnim i antibioticima i svim onim usputnim preparatima i vitaminima i probioticima koji su trenutno aktuelni. Naravno, tu su i ostali pacijenti sa hroničnim terapijama, sa ne-COVID pacijenti, tako da već njih obslužujemo na uobičajeni način, tu već nema problema. Kaže, može da se desi ispadanje, ali niti je alarmantno, uvek imamo nešto od preparata sa kojim možemo da premostimo. Kako je za nas bila specifična godina ova i prošla, tako je bilo isto specifična i za proizvođače i za dobavljače. Niko naravno nije mogao da predvidi toliku potrošnju i antibiotika i svih ovih propratnih stvari koje su se propisivale u COVID-u. Tako da zaista je tu bilo, ali čini mi se da nije bilo toliko strašno. Tržište lekova i dalje nije stabilno kakvo je bilo pre epidemije, što se reflektuje u nedostatku pojedinih lekova ili grupe lekova poput niskomolekularnih heparina. Fraksiparina i dalje nema dovoljno, ali se apoteke snalaze kako su to radile u poslednje dve godine, kaže Zlatkovićeva. Kada dom zdravlja ostane eventualno ili bolnica bez fraksiparina, onda se ti pacijenti javljaju naravno nama. E sad, obično kad nema bolnica, obično ga nema i na tržištu ili dom zdravlja, tako da, ali bilo je tu sporadičnih nekih nabavki, to zaista ne zavisi od nas. Mislim da smo uspevali koliko toliko, jer kažem, mislim da je i dom zdravlja bio opskrbljen fraksiparinom, tako da nije bila povećana potražnja kao ono prošle godine ili preprošle u nekom periodu kada je zaista to bio problem. Sada, kažem, nije ni toliki pritisak na apoteke, pritisak bude kad oni ostanu bez fraksiparina. Zlatkovićeva dodaje da je apotekarska ustanova uspela da odgovori zahtjevima i potrebama svojih korisnika u prošloj godini. Nije bilo većih turbulencija i nestašica lekova, svaki nedostatak konkretnog leka nadomeštan je paralelama kojih ima na tržištu, rekla je Slađana Zlatković.